Zima 1993. ostaće upamćena kao jedna od najhladnijih i najgladnijih u istoriji naše zemlje. Škole nisu imale grejanje, inflacija je mnoge ljude dovela do prosjačkog štapa, a vidjeti nekog uglednog profesora kako kopa po kontejneru u potrazi za hranom nije bila retka slika. Za to vreme u Beogradu kriminal je bio u drastičnom porastu i odeljenje za ubistva gradskog SUP-a imalo je pune ruke posla. 7. januara 1993. godine, znači u vreme našeg pravoslavnog Božića, kao i većina građana u našem gradu, bila je sa svojom porodicom na božićnom ručku, tako sam i ja bio, sa svojim roditeljima i sinom. I u popodnevnim satima dobio sam poziv iz operativnog centra gradskog SUP-a da je na Voždovcu u stanu zatečena mrtva starija žena. Zvala je žena i prijavila da je njena majka ubijena u ulici Vojvode Stepe 38 Voždovac. Nakon dobijene te informacije, ja sam seo u kola i sa svojim kolegama koji su bili dežurni tog dana sa 3. odeljenja naše uprave kriminalističke policije otišao na lice mesta. Na licu mesta smo zatekli patrolu koja je obezbeđivala lice mesta i kolege inspektore iz uviđajno operativnog odeljenja gradskog SUP-a i kriminalističke tehnike koji su radili uviđaj. Prve informacije koje smo dobili bile su da je žena u stanu potpuno naga, da su joj konopcem vezane ruke i noge i deo konopca oko vratnog dela, što je izazvalo smrt. Nakon završenog uviđaja, porazgovarali smo sa našim kolegama koji su nam otprilike dali istu priču. Ušli smo mi onda u stan da pogledamo lice mesta. Zatekli smo u dnevnom boravku, pored trpezarijskog stola, potpuno nagu ženu. I šta smo primetili, što nas je sve zgrozilo kao ljude, da je po njoj vršena mala i velika nužda i jednostavno čovek u tom trenutku malo se nađe, ono što bi rekli, iznenađen takvom vrstom sadizma koja je primenjena prema žrtvi. Ubijena žena zvala se Julijana Lukšić, koja je rođena 1929. godine. Julijana Lukšić, 64-godišnja penzionerka, živela je sama u maloj garsonjeri u prizemlju ove zgrade. Njena deca, sin i ćerka, odavno su imali svoje porodice i živeli u drugim delovima grada. Dok su inspektori vršili uviđaj, ispred Julijaninog stana počeli su da se okupljaju ljudi iz komšiluka, šokirani onim što su čuli da se desilo. Kad su detektovali celu tu sliku lica mesta, mi smo otišli sa komšijama malo da porazgovaramo, pošto je ona žena sama živela, da vidimo u kakvoj se osobi radi, da li ima neku bližu porodicu, srodnike i tako dalje. Živela je vrlo skromno, a komšije o njoj su govorile da je izuzetno bila dobra žena, pristojna i da su se svi tu lepo slagali. I u razgovoru tu sa jednim komšijom on je rekao da ima unuku koja je problematična i koja se nalazi na izdržavanju kazne zatvora za maloletna lica u Valjevu. Što je nama bila jedna dobra polazna osnova od koje ćemo da krenemo. To je ćerka Julijaninog sina, devojčurak, visoka, lepa, ali je često bežala od kuće. Dolazila je ovde i jednom me je pitala da li čujemo kada se svađa sa babom. Posle obavljenog razgovora sa komšijama, mi smo se vratili u naše kancelarije dole da bi preko naših operativnih evidencija videli o kakvoj se devojčici radi. To je bilo maloletno lice koje možda u to vreme imala oko 14-15 godina. Kretala se u vrlo problematičnom društvu, nije išla u školu, koristila je narkotička sredstva, učestvovala u krađama, tako da je završila u kaznenom popravnom zavodu u Valjevu. Ja sam je viđala sa jednim čudnim mladićem. Nosio je neke lance oko vrata. Dovodila ga je ovde kod babe. Sretala sam ga na stepeništu. Julijana je imala zlato i nakit. Možda je taj dečko hteo da je opljačka. Otprilike smo mi imali i jaku, dobru početnu poziciju da bi rešili ovo krivično delo. Pošto kad se ulazi u tu zgradu,
pored ulaznih vrata ima onaj taster da se upali svetlo ispred ulaznih vrata. Jedan kolega nam je iz tehnike javio da su sa tog tastera skinuli otisak izvesnog lika kome je nadimak Prle i za kojim je bila raspisana potraga za bekstvo iz Kaznenog popravnog zavoda za maloletna lica u Valjevu. Ime ovog mladića bilo je Prvoslav Jeremić Prle. On je rođen 1973. godine u Beogradu i bio je zaposlen kao fizički radnik u štampariji Bigza, a u slobodno vreme bavio se klošarenjem i sitnim krađama, zbog čega je 2 godine ranije i završio u popravnom domu. Uhapsili smo tog Prleta, sasvim slučajno smo ga našli, pošto je u evidencijama našim pisalo da su jednom prilikom tu isto uhapšeni u jednoj napuštenoj kućici u Cvićevoj ulici u Beogradu. Stara, napuštena jedna kuća koja danas više ne postoji, srušena, pa je tu napravljena stambena zgrada. Tako da smo mi otišli, eto, da proverimo da slučajno tu nema nekoga. Jer su se tu ti maloletnici skupljali, znate. Krili su tu kradene stvari, drogirali se i skupi se njih tu više. I mi smo upali jedno jutro i našli tog Prleta tu i doveli ga dole kod nas i kroz razgovor on nam je ispričao da je sa izvesnim Darkom Kostićem pobegao iz Vaspitno-popravnog zavoda Valjevo, što se i potvrdilo kroz naše evidencije jer je bilo raspisana potraga za njima, za bekstvo iz Vaspitno-popravne ustanove. Kad su oni pobegli, došli su kod ove pokojne bake, a njima je adresu dala njihova drugarica iz zatvora, unuka od pokojne Julijane Lukšić. Jedna ekipa Odeljenja za ubistva je otišla u popravni dom u Valjevu da porazgovara sa Julijaninom unukom u nadi da će im ona pomoći u rasvetljavanju ubistva njene bake. A znate, sa takvim licima je jako teško razgovarati, pošto se radi o maloletnom i osuđenom već licu. I onda tu se razgovor obavlja i sa vaspitačem, i sa socijalnim radnikom, i sa sudijom za maloletna lica, pošto se ona nalazi na izdržavanju zatvorske kazne u VP domu Valjevo. Ona je baš bila 14 godina, znate, težak maloletnik i počela je da plače, jer jedino je imala nju, tu baku kao srodnika, kod koje je mogla da ode i da prespava i da živi sa njom i baka joj nikad nikakve probleme nije pravila, pomagala joj i njena reakcija je bila emotivna. Da li je to bilo iskreno ili nije, ne može sad čovek tačno da to utvrdi. I koja je, eto, priznala da je rekla Prletu i Darku Kostiću da odu kod bake kući, da ručaju tamo, eto da će im ona dati novca da imaju, ali otprilike da nije očekivala da će da urade to što su uradili. Za to vreme u gradskom SUP-u 29. novembar inspektori su se trudili da saznaju ko je bio Prletov saučesnik i gde se on sada nalazi. Prle je rekao da je on upoznao Darka Kostića još pre nego što su otišli u zatvoru. Pre toga oni su po Beogradu spavali po napuštenim kućama i tako dalje i bavili se kriminalom i tako se izdržavali. Krali, radili razbojništva, što bi rekli onim prostim rečnikom, uličari klasični bili. Darko Kostić je rođen 1975. godine u Beogradu u romskoj porodici Aleksić. Imao je 5 braće koja su nosila očevo prezime, a jedino on majčino prezime Kostić. Živeli su u Dalmatinskoj ulici. Još kao dete, Darko je pokazivao naznake antisocijalnog ponašanja i uživao je u tome da razbija i pali automobile po kraju. Imao je samo 11 godina kada je prilikom paljenja jednog auta i sam zadobio teške opekotine po licu. Nekoliko godina kasnije, Darko je silovao jednog dečaka i osuđen je na izdržavanje kazne u popravnom domu, a njegova porodica je zbog toga izgubila stanarsko pravo u Dalmatinskoj i morali su da se presele u Cvićevu ulicu. Darko je bio u popravnom domu sve do svoje 17. godine, a zatim je pobegao i vratio se u Beograd. Tamo je i upoznao Julijaninu unuku, koja mu je kasnije, svesno ili nesvesno, istipovala svoju baku. To krene prvo od sitnih onih, znate, krađa. Oni se upoznaju tako na ulici, pa imaju jednu
svoje društvo i onda zajedno idu, kradu, ubijaju prodavnice, trafike, odatle se to počinje. Pa u razgovoru sa Prletom nam je dao priču da su došli, da ih je baka počastila ručkom, da su sedeli, razgovarali, da ih je ona pitala kako mi unuka, dobro, i u jednom momentu bez ikakvog razloga i povoda su uradili što su to uradili. Da su skinuli golu, da su je maltretirali fizički, da su tražili pare, a ona jadnica isto je siromašno živela, nije imala nikakvog novca i oni su iz nekog njihovog besa koji su posedovali napravili taj zločin, vezali joj konopcem, prvo konopac ispod vrata, pa onda ruke i noge i tako se baka ugušila, a onda su, kažem, opet zbog tog njihovog nekog besa koji su posedovali u sebi, izvršili veliku i malu nuždu po pokojnoj Julijani Lukšić i pobegli sa lica mesta. Inspektori odeljenja za ubistva su tada napravili operativni dogovor sa Prletom da im pomogne da uhapse Darka Kostića u napuštenoj kući u Cvićevoj. Darko Kostić nije znao da je Prle uhapšen. Napravili smo, da kažem, zasedu Darku Kostiću tako što smo pustili Prleta da uđe u tu kuću i da boravi, a mi smo držali kuću pod blokadom. I kad je Darko Kostić došao, onda smo upali unutra i da ispadne da su uhapšeni zajedno, a da Darko ne zna da ga je Prle, što kažu, otpevao u policiji. I naravno, Darko Kostić u jednu kancelariju, Prle u drugu i zajedno sa kolegama, pošto se radi o maloletniku sa našeg 6. odeljenja za maloletničku delikvenciju, morali su oni da budu prisutni kod tog razgovora. Obavili smo razgovor sa Darkom Kostićom, predočili mu sve te činjenice i on je u potpunosti priznao izvršenje krivičnog dela, odnosno ubistva Julijane Lukšić. Na pitanje naše zašto su tako morbidno postupili prema ženi koja ih nije mogla ni na jedan način ugroziti, oni su rekli da su bili razočarani, da ništa nisu mogli kod nje da nađu, ni novca, ni nakita i da su jednostavno iz nekog njihovog ličnog besa to uradili, što je po meni jako nepojmljivo da tako mladi ljudi mogu biti tako surovi, jeste prema posebno nemoćnoj starici koja, kažem, ni na jedan način, ona ih ne bi ni prijavila ni policiji, niti ništa zbog upravo unuke njene koja se takođe nalazila u jednoj takvoj situaciji. Zajedno su oni učestvovali u izvršenju navedenog ubistva Julijane Lukšić. Oni su zajedno naskočili na baku, prvo tražili joj novac i nakit i kada baka to nije imala, rekla da nema ništa, onda su je svukli golu u potpunosti. Našli taj konopac, u njenom stanu je nađen konopac, znači nisu ga oni doneli, nisu došli sa namerom već da to urade i ne može to jedna osoba da uradi. Znate, kroz razgovor i sa Kostićem i sa njim oni su delovali vrlo normalno i vrlo suvislo su pričali o svemu tome. Na pitanje naše zašto se tako mladi upustili u takav način života, postoje uslovi da mogu da završe neku školu, zanat, da rade nešto, da odu u vojsku na kraju krajeva, tada si već mogao da odeš u vojsku i da napraviš onaj ugovor da radiš u vojsci, da primaš platu, jer su mladi ljudi, zdravi i tako dalje. Oni su rekli jednostavno da se njima sviđao taj način života, da žive bez obaveza, da žive slobodno. Eto, vrlo su suvisli bili u razgovoru. Ali u svakom slučaju, znate, oni zaslužuju jednu posebno Darko Kostić po meni, u to vreme on je trebao biti psihijatrijski dobro obrađeno lice, jer način izvršenja ubistva Julijane Lukšić ukazuju da ipak oni imaju neke patološke sklonosti, jer znate, morate stvarno biti težak monstrum da bi mogli da izvršite takvo ubistvo, posebno u tim godinama. Da li je to vreme, 90. te godine, koje su zahvatile našu zemlju, doprinelo tome uopšte stanje u društvu koje je bilo velika nemaština, sankcije, ratovi u Bosni i u Hrvatskoj, sve je to na neki način uticalo na tu decu. Onda popularizacija kriminalaca u to vreme u Beogradu, žestoki momci s asfalta i tako dalje, sve to verovatno uticalo na psihu te dece, naravno u negativnom smislu.
Kostić i Jeremić su uz krivičnu prijavu predati dežurnom istražnom sudiji Okružnog javnog tužilaštva za maloletničku delikvenciju u Beogradu i sudilo im se odvojeno. Maksimalna zatvorska kazna u to vreme bila je 10 godina za maloletnike i 13 godina za mlađa punoletna lica. Darko Kostić je pravosnažno osuđen na 7 godina zatvora za ubistvo Julijane Lukšić. Njena unuka nije dobila nikakvu kaznu, ali je po rečima komšija nastavila sa problematičnim stilom života. Zabavljala se sa jednim od ubica, mislim baš sa tim Kostićem. Čini mi se da je ona ubijena 99. posle bombardovanja. Jednim sam je pitala što se tu desilo s njenom bakom, a ona mi je rekla: nije to trebalo tako da bude. Prle se nikad više nigde nama nije pojavio. Prle nije, a Darko Kostić jeste. I kada je Darko Kostić izašao iz zatvora za ubistvo Julijane Lukšić, on je i nakon toga uradio 2 do 3 krivična dela silovanja. Silovao je neke devojčice i samo je 3 godine osuđen za to delo. Samo 3 godine. Darko Kostić je po izlasku iz zatvora u martu 2001. godine napao 22-godišnju J.K. u ulici Kneza Danila u Beogradu i naneo joj teške telesne povrede. Ovo delo je kategorisano od strane tužilaštva kao pokušaj ubistva i Darko je osuđen na 3,5 godine zatvora. Kad je održao kaznu, prošlo je 11 meseci i uhapšen je opet zbog pokušaja ubistva jedne devojke. Taj slučaj je otkriven nakon što ga je moja mama zatekla u šupi dok je imao seks sa ženom našeg drugog brata. Kad sam to saznao, udario sam ga po glavi, a on je nožem nasrnuo na mene. Došla je policija, a on im je tad otkrio da je napao tu devojku na ulici. U periodu od 2004. do 2008. godine on je ponovo pravosnažno osuđen na 3 godine i 10 meseci zatvora zbog razbojništva, sitnih krađa i teških krađa. U avgustu 2008. godine, po izlasku iz zatvora, Darko Kostić je silovao 29-godišnju J.R. u napuštenoj kući u Krunskoj ulici, zbog čega je 2009. godine pravosnažno osuđen na 4 godine zatvora. Toj kazni je pridodata kazna za druga krivična dela i Darko ostaje u zatvoru sve do 2014. godine. Imao je po meni tešku patologiju, jer on je radio i silovanja, i razbojništva, i narkotička sredstva. On je bio već, ono što kažu, ušao u veliki problem sa kriminalom. Nije on napadao, znate, kao nepoznati. On upozna devojčicu, izađe s njom, počasti je pićem i onda je odvede negde i siluje. To je njegov modus bio. I osuđen je samo na 3 godine zatvora. Upravo zbog toga što se nije moglo tačno dokazati da li je u pitanju silovanje bilo ili dobrovoljan pristanak na seks, znate. Kad je izašao iz zatvora, nije se pojavljivo nigde nama u nekim pričama. Kada je u maju 2014. izašao iz zatvora, Darko je kratko boravio kod sestre od tetke. Preko Centra za socijalni rad dobio je lične dokumente, pa je onda upao u stan u Dalmatinskoj ulici, ali su ga ubrzo odatle izbacili. Svom bratu, Slobodanu Aleksiću, rekao je da se popravio i da mu Centar za socijalni rad plaća hostel kod železničke stanice, ali mu brat nije verovao, smatrajući da je Darko patološki lažov. Zapravo, on je po izlasku iz zatvora spavao po parkovima i grobljima i nije imao nikakav stan, sve dok se krajem jula te iste godine nije uselio u jednu zapuštenu kuću u Rakovici. Vlasnik kuće dopustio mu je da živi u njegovoj kući u ulici 11. krajiške divizije, jer mu se Kostić požalio da nema gde da živi sa ženom. Rekao mu je da se tek oženio i da mu je čak i dete na putu, ali da nema krov nad glavom. Čovek se sažalio i dao mu tu kuću uz molbu da sredi i održava dvorište, jer je kuća i onako već propala. Čuli smo tu da je policija ranije intervenisala, da su tu dolazili da se kao drogiraju i tako. U to vreme 39-godišnji Darko se zabavljao sa izvesnom Slađanom S, koja je bila maloletna i sklona problematičnom ponašanju. Slađana je Darka upoznala sa svojom bliskom drugaricom Ivanom Podraščić u junu 2014. godine, u trenutku kada je Ivana želela da okonča svoj život skokom sa mosta nakon raskida sa dečkom. Nakon što su je odgovorili od samoubistva, Darko i Slađana S su sa Ivanom prošetali gradom i smirili je. Tokom juna i jula
Ivana i Darko su se nekoliko puta videli, nekad u društvu Slađene S, nekad nasamo. A onda je Ivana misteriozno nestala 29. jula. I roditelji su 9. avgusta 2014. godine došli u gradski SUP i prijavili nestanak maloletne devojčice od 14 godina. Pod vrlo sumnjivim okolnostima i s obzirom na njenu mentalnu strukturu, mi smo uzeli to ozbiljan rad. I već nam je sumnjivo bilo da devojčice nema od 28. jula. Kolege koje su primile prijavu o nestanke u razgovoru sa roditeljima su ih pitali malo o njenoj ličnosti, šta radi i tako dalje. Oni su rekli eto da je slab đak u školi, da boluje od depresivnog sindroma i da vrlo često odlazi od kuće 2 do 3 dana je ne bude kući pa se vrati. I njena majka je u tom razgovoru izjavila da više nije obraćala pažnju to kad nje nema 2-3 dana kući, jer je uvek se vraćala kući. Išla je kod jedne njene drugarice i tako što kažu delila neke svoje mentalne probleme koje je imala i onda se vraćala kući. Mene grize kad kaže nekoga je on bili ovakvi, nisu bre to zlato dece. Da se oni prošli pored nekoga da se nisu javili, bo to je strašno, katastrofa bi to bilo. Ivana Podraščić je rođena 10. decembra 2000. godine i sa roditeljima, sestrama i bratom živela je u Batajnici. Otac Drago je radio u privatnoj automehaničarskoj radnji, a majka Nada nije imala stalni posao. Ova šestočlana porodica jedva je sastavljala kraj sa krajem, a posebne muke im je zadavala ćerka Ivana, koja je pohađala 7. razred osnovne škole Svetislav Golubović Mitraljeta u Batajnici. Zbog bežanja sa časova i većeg broja jedinica, nastavničko veće je odlučilo da Ivana mora da ponavlja 7. razred. Njeni roditelji su zbog toga bili jako nezadovoljni. Sasvim normalna porodica i majka je tu najnormalnije pričala. Ivana je da je bila strašno osetljiva, da je imala problem sa depresijom i da, kaže, nisam htjela nikakav pritisak na nju da vršim, bojeći se da ne napravi neku glupost tipa da iseče vene, da se naguta lekovima i tako dalje. I tolerisala je to njeno malo asocijalno ponašanje, da ode od kuće, da je nema po 2-3 dana. Nije htjela da vrši nikakav pritisak na nju. Nestanak Ivane Podraščić prijavljen je 9. avgusta, 9 dana pošto je ona napustila kuću. Ivanina majka i brat nisu želeli da pričaju s novinarima. Komši i rođaci kažu da je u porodici bilo problema. U Gradskom centru za socijalni rad rekli su da je već ranije na osnovu procena porodica Podraščić bila pod nadzorom i dobijala materijalnu pomoć. Vodili su oni nju kod lekara, nije to sporno, ali su psiholozi i psihijatri to tretirali kao adolescentsku jednu krizu koja će vremenom proći. Međutim, izgleda da se ta kriza produbljavala. Međutim, ovog puta majka je bila zabrinuta zato što je Ivanin telefon bio stalno nedostupan. A onda je jednog dana Slađana S došla i donela Ivanin telefon. U razgovoru sa majkom, ona nam je sve to objasnila, da je drugarica njena ta najbolja donela telefon, ali u telefonu nije bilo kartice. To je pobudilo sumnju da dođe i da prijavi policiji nestanak. Majka je donela telefon i kartica nije bila u telefonu. Sad kad smo mi obradili telefon, preko baznih stanica onda skidate brojeve i ime i broja telefona, našli smo broj telefona od ovog Darka Kostića, koji je nama već bio, što kažu, poznat. I sa tih društvenih mreža smo videli par fotografija ovog Darka Kostića i onda nam je otprilike sve jasno bilo. Policija je preduzela sve operativno-taktičke radnje kako bi pronašla Darka Kostića. Proverene su sve napuštene kuće u kojima su se okupljali narkomani i delikventi, međutim, njega nije bilo ni na jednoj do tada poznatoj lokaciji. Za to vreme, čitav grad se dao u online potragu za Ivanom. Osnovana je i Facebook grupa pod imenom Ivana Podraščić je nestala, koja je služila za razmenu informacija o njenom nestanku. Ali otac Drago i majka Nada bili su ubeđeni da je ona živa i zdrava i da se negdje krije, uplašena zbog medijske buke koja se oko nje podigla. Molim vas, kako je otišla, tako će se i vratiti. Nije joj prvi put. Ja moram da radim jer imam još 3 dece koje treba prehraniti. Sve je u rukama policije. Ne mogu ja više da se borim sa njom. Bila je dobra, sve što je starija bila malo
volila malo da izbjegava školu, tako su pričale ovdje djeca da neće ići na nastavu da je. Njeni drugovi iz razreda govorili su da se ona družila sa sumnjivim mladićima koji su koristili narkotike i alkohol, ali niko nije tačno znao ko su oni. Prošla su 2 meseca od Ivaninog nestanka, počela je i školska godina, a od devojčice iz Batajnice nije bilo ni traga ni glasa. Sve dok u policiju krajem septembra nije došla jedna mlada Romkinja da prijavi da je silovana. Posle 2 meseca, u septembru, negde mesecu iste godine, 2014. došla je devojka starosti 23 godine koja je rekla da je silovao Darko Kostić i navela je tačno lice mesta gde se to desilo. Ja sam iskreno mislila da je on sasvim normalan čovjek, ali izgleda da nema povratka. Onako to jednom uradi, on će to uraditi uvek, kad god bude imao priliku. On je meni bukvalno rekao da je mene pratio mjesec dana i da je čekao pravu priliku kada će me uhvatiti na pijaci na Vidikovcu. Nož ispod rebra mi je stavio i tako me svo vreme, znači, vodio do kuće do koje me tamo vezao. Ja sam odmah uzela telefon i počela da vrištim, a on je rekao, sad slobodno možeš da vrištiš ovdje koliko hoćeš, ovdje te niko ne čuje. Cijelo vreme je držao nož u ruci. A nož je spustio tek kada je trebao da izaći iz kuće, a mene ostavi tamo. Iskreno imam sreće što su konopci bili truli i što sam uspjela nekako da pokidam. Iako je on meni stavio povodac oko vrata i vezao oko nogu, ako se budem opirala da se udavim. Ja sam se nekako odvezala i iskočila kroz prozor iza kuće. Naišla je devojka koja je krenula na fakultet, a zaustavila me, pitala me zašto plačem. Ja sam joj ispričala kako i šta se desilo. Hvala devojci koja me dovela do ovde, došla je zajedno sa mnom autobusom, dovela me maltene do kuće. Da nije bilo nje, ne znam šta bi radila, možda bi se i tamo negdje sakrila. Kristina Kovačević, majka 3 dece i snaja Darkovog brata Slobodana Aleksića, ispričala je inspektorima sve detalje kojih je mogla da se seti. Užas koji je preživela podelila je i sa članovima porodice. Čim sam čuo da je Darko silovao Kristinu, odmah sam otišao kod nje. Sve mi je ispričala, rekao sam joj teško njemu kad ga nađem. Zvao sam ga na mobilni i rekao mi je da je u Šapcu. Gledao sam samo kako da ga navučem da dođe kod mene pa da ga uhvatim. Nakon Kristinine prijave, supruga drugog Darkovog brata također je ispričala i porodici i medijima da ju je Darko seksualno zlostavljao nekoliko godina ranije, ali ono što je bilo najbitnije je to da je Kristina dobro zapamtila gde se nalazi ona napuštena kuća u kojoj se sve to desilo. Mi smo sa normalno inspektorima kriminalističke tehnike otišli u tu kuću koju nam je pokazala. Detaljno, krim-tehnički je obrađena kuća. U njoj smo zatekli hrane, pića. Videlo se da tu boravi dva neka, onako da kažem, stara poluraspala kauča su bila, posteljina neka bila. I tehnika je detaljno obradila taj prostor i pronašli smo jednu metalnu šipku dužine oko 150 cm, na kojoj su nađeni tragovi krvi i kose ženske i DNK profil sa te šipke je skinut od Darka Kostića. A onda je također DNK profil urađen od tragova kose i krvi koji je ukazao na ovu Ivanu tako što smo uzeli krv od roditelja, uporedili i sad smo imali celu sliku. Da je Darko Kostić najverovatnije, kažem najverovatnije, mi to uvek kažemo, izvršio krivično delo silovanja i ubistva. Odmah nakon toga raspisana je potraga za Darkom Kostićem. 1. oktobra Slobodan Aleksić se baš vraćao s posla kad je ugledao svog brata Darka kako mu se približava. Izlazio sam iz kola, a on se pojavio nijotkuda. Stajao je na nekoliko metara od mene i pitao me je da mu dam cigarete i hleb. Rekao sam mu, ma kakav hleb, šta ti hoćeš od mene i moje porodice? Šta smo ti uradili, pa nam se svetiš? Zašto si mi snaju silovao? On mi je odgovorio da je ona dobrovoljno spavala sa njim. Rekao sam mu da će to morati da objasni policiji, da je bolje da se sam preda nego da ga nađe snajkina rodbina, na što je dobacio, ne plašim se ja njih, već sam dvojicu sredio. Nedugo zatim, policija ga je uhapsila. Uhapšen je
od strane Odeljenja za potrage Uprave kriminalističke grada Beograda i predat je nama na kriminalističku obradu. Ne bi ga prepoznao da sam ga video negde na ulici. Dosta se promenio, jer to je ipak veliki jedan vremenski period prošao. Bio je vrlo uredan, na sebi imao lepu garderobu, sasvim se normalno ponašao. I onako, kroz razgovor sam mu rekao, mi malo, pa se rekao, Darko, viđamo i to opet si počeo da ubijaš, rekao, to izgleda tebi postalo u maneru. Pa kaže, eto, desilo se i onda je bez ikakvih problema ili negiranja priznao da su par puta prvo izašli u grad, popili piće, da mu se ona takođe žalila da pati od tog depresivnog sindroma i da bi želela nekako da se odvoji od roditelja. I onda je on osetio tu njenu slabost. On je već bio, što bi rekli ljudi, namazan kriminalac i sa nekim lepim rečima, komentarima dogovorio se s njom da se nađu. I oni su se našli u gradu, sve to bilo normalno, ništa on tu nije pokazivao neke, da kažem, znake da bi nešto tako uradio. Išli su po gradu, šetali, popili piće i tako dalje. Kostić je devojčicu namamio u kuću u Rakovici i to obećanjem da će joj uraditi besplatan pirsing. Ivana, koja je žudela za tako nečim kako bi izrazila svoj bunt, pristala je na njegovu ponudu. I onda je on nju pozvao da dođu kod njega u tu napuštenu kuću. Ona devojčica, čim je ušla i videla tu kuću, htela je da ode, međutim, on je tu nju prebio. Uz primjenu velike sile u toj kući, silovao je više puta, tukao, maltretirao i 2 dana je bukvalno držao zatočenu tu. I onda je 31. jula ubio. Ubio sam Ivanu, priznajem, silovao sam je, a ona je vrištala i otimala se. Plakala je i zapomagala. To me je strašno iznerviralo, pa sam počeo da je udaram šamare i davim je, ali nije prestajala da vileni. Zato sam uzeo ašov i ubio sam je. Onda sam je umotao u ćebe, pa u sunđer i zakopao u dvorištu. Pa ubio je da ne bi ga prijavila za silovanje, pošto je već odgovarao i bojao se da će dobiti tešku robiju kao višestruki povratnik za krivično delo silovanja. I on je mislio da niko od nju neće pronaći, ali eto, ostavio je dosta svojih tragova. Ostavio je tu metalnu šipku s kojom je naneo smrtonosne povrede, na kojoj je bio i njegov DNK profil i DNK profil pokojne Ivane. Uzeo je mobilni telefon, izvadio njenu karticu. Telo je zakopao iza kuće gde se sve to desilo u dvorištu jednome. Umotao je prvo u 2 ćebeta koje je imao u toj kući i 14-godišnju Ivanu tu je zakopao. On je posle sreo tu njenu drugaricu i rekao da Ivana je, ne znam, negde da je otišla i tako dalje i dao joj njen telefon i to je njenoj drugarici bilo sumnjivo jer u telefonu nije bila kartica. Ali ta njena drugarica nije znala gde Darko boravi. I ona je otišla kod roditelja Ivaninih i to je sve ispričala. Meni je čudno zašto je taj telefon bez kartice dao njenoj drugarici. To mi nije bilo nekako jasno. Nakon uklanjanja tela uputio se u Cvijićevu ulicu kod svog brata Slobodana Aleksića, kome je rekao da je u samoodbrani udario nekog čoveka, ali da misli da ga nije ubio. Njegov brat je, međutim, odbio da sa Darkom ode da proveri šta je sa tim čovekom, jer nije želeo da ima posla sa takvim stvarima. Nije ga voleo i smatrao je da je Darko lažov i nasilnik. Forenzičari gradskog SUP-a i inspektori iz Odeljenja za ubistva zajedno sa Darkom Kostićem uputili su se u kuću strave i užasa kako bi im pokazao gde je Ivanino telo. On je nama pokazao tačno mesto gde je zakopao telo. Sad, tih dana u Beogradu su bilo jako velike kiše i poplave. I tu je vrlo velika voda bila u tom dvorištu. Pošto je to kuća u jednoj udolini ovako na Petlovom brdu i onda se voda sliva tu, znate. I onda smo pozvali vatrogasne jedinice da tu vozu s onim njihovim pumpama ispumpaju odatle i vatrogasci su polako to skidali sloj po sloj zemlje da ne bi oštetili telo. Kada smo došli do ćebadi, onda su polako
izvadili, znate, za jedan i drugi kraj ćebeta polako se izvuklo i kad smo ćebat skinuli sa tela, telo je već bilo u teškoj saponifikaciji. To je zadnji stadijum raspadanja tela. Lekar sudske medicine je došao isto na lice mesta, pregledao je telo i rekao je da je 99,9% u pitanju ženski leš, jer ne možete da utvrdite da li je muško ili žensko. Znate, pošto je saponifikacija nastupila leš. I naravno, po nalogu dežurnog tužioca, telo je preveženo na Institut za sudsku medicinu u Beogradu. Na sudskoj medicini je utvrđeno da je smrt nastupila usled teške frakture lobanje. Skinut je DNK profil Darka Kostića sa njenog tela, zato što je ona više puta silovana, znači upotrebljena je ozbiljna sila prema njoj i nađen je njegov DNK profil na samom telu pokojne Ivane. Telo je identifikovano upoređivanjem Ivanine DNK sa DNK njene sestre. Bila je umotana u tepih i 2 ćebeta. Ruke su joj bile vezane pertlom. Veštačenje povreda koje je devojčica zadobila potvrdio je scenarij ubistva. Ivana je udarena tupim metalnim predmetom u potiljak. Odmah nakon toga pala je licem ka zemlji. Kostić je zatim stao iznad nje i udario je još 2 put. Još jednom u potiljak i jednom u vilicu. Ašov je pronađen u kući između ormara i kreveta. Znate šta, to je vrlo teška scena kad vidite dete 14 godina, a svi mi koji imamo decu bude nam malo, što kažu, teško kad tako nešto vidimo i to nas dodatno motiviše da pronađemo tog monstruma koji je u stanju da siluje i da ubije dete od 14 godina. Na društvenim mrežama i u štampi odmah je objavljen tužan epilog potrage za Ivanom Podraščić, a stanovnici ulice 11. krajiške divizije bili su u šoku. Živim preko puta Kostićeve straćare, on je tu došao pre oko 2 meseca, čak mi je i ulazio u dvorište. Podilazi me jeza kad se setim da sam tog nečoveka pustio u kuću. Imam 2 ćerke i ne osjećam se dobro sad kad vidim da su sve vreme bile u opasnosti. On mi je zakucao na vrata čim se doselio, rekao je da je novi komšija i došao je da se upoznamo. Odmah me je pitao da li imam da mu pozajmim alat da raščisti dvorište zaraslo u trnje i šiblje. Nije mi se svideo na prvi pogled, pa sam rekao da nemam. On mi se posle uvek javljao na ulici i pokušavao da započne razgovor sa mnom, ali ja sam to izbjegavao. Ne mogu da shvatim da se monstruozno ubistvo devojčice desilo nekoliko metara od moje kuće, a da ja nisam ništa čuo. Nikakva buka, svađa, niti za pomaganje nije dopiralo iz te ruine. Ranije su se tu skupljali narkomani i kojekakvi sumnjivi likovi, ali ovo je van svake pameti. U osnovnoj školi Svetislav Golubović Mitraljeta 9. oktobra 2014. proglašen je dan žalosti, a njeni školski drugari pozvali su građane Batajnice da se oproste od Ivane. Dok je u grob spuštan beli kovčeg na koji je stavljen beli plišani meda, Ivanina omiljena igračka, batajničkim grobljem su se prolamali jecaji, a Ivanini brat, sestra i otac nemo i u suzama posmatrali su kako zemlja prekriva njihovu Ivanu. Ivanina majka od šoka i tuge nije mogla da dođe na sahranu. Oprošteni govor održao je njen razredni starešina koji je rekao: "Nismo uspeli da sačuvamo anđela, nismo mogli da joj pomognemo u podizanju. Prerano si odrasla i prerano si nas napustila. Tvoj razred je zanemeo." A na drugoj strani grada Darkovi rođaci su se zgražavali nad onim što je on učinio. "Darku želim sve najgore, da istruli u zatvoru, da više ne vidi belog dana. On je monstrum. Ne želim više ime da mu čujem. Sramota me je što mi je brat. Javno ga se odričem. Trebalo bi da ga obese na terazijama za nauk drugima, da nikom više ne padne na pamet da nekog siluje i ubije. Ako ne, onda neka robija 40 godina, da živi zatvoran i izađe. Ma neka gori u paklu." Ja da se pitam, uveo bi krivično delo streljanja za takvu vrstu krivičnih dela. Kad se maloletnici ubijaju, a prethodno se tako zlostavljaju kroz silovanje. Sad ovde kod maloletne Ivane, njemu je pisano krivično delo za teško ubistvo. I danas se sad
i u pravnoj teoriji kod nas vode rasprave vezano za otmicu maloletne dece i ubijanje te maloletne dece, odnosno silovanje. Jel znate, krivično delo otmice kod nas je u krivičnom zakonu istretirano kao imovinski delikt. Radnja izvršenja krivičnog dela otmice čini upotreba sile, prinude i ozbiljne pretnje. Ali otmica je imovinski delikt zato što ti zoveš posle nekog da bi vratio za novac. I zato se danas tu vode debate. Da li to tretirati kao otmicu koja za posledicu ima silovanje i ubistvo ili trgovinu ljudima ili čak šta više prodaju te dece ljudima koji ne mogu da imaju, znate, decu. Tu se vode sad pravne rasprave kakvu pravu meru naći. Svakodnevno čovek može videti i putem medija, posebno elektronskih, gde se upozoravaju maloletna lica da izbegavaju te komunikacije preko društvenih mreža upravo zbog pedofilije, zbog tih seksualnih manijaka. I to je i moj savet. Znači, isključivo i jedino komunicirati sa ljudima koji su ti dobro poznati, a pre svega apelujem na roditelje da kontrolišu maloletnu decu sa kim razgovaraju i njihove telefone da kontrolišu i da ne kače fotografije svoje dece. Što je kod nas jedan primitivan običaj, stavi na kako se zove, na video screen stavi devojčicu od 12-13 godina, onda šalju fotografije putem Facebooka i tako dalje i onda iniciraš tako nekog bolesnika da stupi sa detetom u kontakt i da napravi to zlo. Što se mene tiče, ja bih mu dala doživotnu robiju. Borit ću se da što veću kaznu dobije i ako treba, sva omladina i svi roditelji, svi ćemo izaći i svi ćemo se pobuniti što se toga tiče. Jer takve osobe ne trebaju da budu na slobodu. Monstrum, klasičan. Definitivno posle ovoga taj čovek više ne zaslužuje da bude ni 2 minuta na slobodi. Darko Kostić je osuđen tada na 40 godina zatvora. Kasnije u našem krivičnom zakonodavstvu uvedena je krivična sankcija doživotnog zatvora. Sad, ne može se sankcija retroaktivno primeniti. Znači, ne može se sad njemu, pošto je dobio 40 godina zatvora, sada se ponovo odradi suđenje i da on dobije doživotni zatvor. Ali verovatno on neće više nikad slobode vidjeti.